Da, svaka mi čast. Ali, zašto sam dobila samo jednu lizalicu? Mada, i na tome hvala. Ćao svima. Spremna sam da dobijem slatkiše. Oho, koliko bombona. Lagano. Pa, gde su moji slatkiši? Ojoj. Jo, zašto sam dobila samo jednu limenku kole? Zato što je sva ostala kola kod mene. Nije tačno. Pogledaj koliko sam ja dobila. Blago meni. Ali ja ću biti prva. Okay. Kako se otvara ova limenka? Ne bih je više dirao. Ma sve će biti u redu, ne brini. Eto, ja sam rekao. Skoro sve si prosula. Nije sve. Ali ostalo je baš malo Coca-Cole. Zak, ti si kriv za sve? Ma da, ja sam uvek kriv kod tebe. U redu, vreme je da popijem kolu. Upravo sam dobio jednu odličnu ideju. To je to, sad mogu popiti sve odjednom. Gledajte kako se to radi. Idemo. Zak, sad si saflepljiv. Uj. Pa šta, meni se sve svidelo. A to znači da je sve u redu. Suzy, tvoj je red da probaš kolu. Konačno. Počet ću naravno od samog vrha. Jao, kola je prelepa. Oho, to je rekord u brzini pijenja kole. Bravo, Suzy. Znam. Ali, gasovi su već spremni da izađu. Pazite se. Ojoj, šta je to bilo? Čak i kola ima svoje nedostatke. Imam još jednu limenku. Ne, dosta ti je. Ostavit ćemo je za svaki slučaj. Ojoj, to je najmanja torta koju sam ikad videla. A moja torta je baš velika. Ma ti nemaš pojma šta je velika torta. Pogledaj moju. Suzy, da ne bi bila tužna, Lucy i ja ti dozvoljavamo da prva pojedeš svoju tortu. Uradila bih to i bez vaše dozvole. Torta jeste ukusna, ali bombone na krajevima su još ukusnije. Oduševljena sam. A ostalo pače ću pojesti odjednom. Gledajte. Ojoj, kako ti je to sve stalo u usta? Kakve to veze ima? Bitno je da mi je ukusno. Lucy, tvoj red je da probaš tortu. Da, vreme je. Već znam kako to da uradim uredno. Ješću tortu pače po pače. Kao prava devojka. U stvari, to je baš banalno. Biće bolje ako pojedem jedno veliko pače. Hoću i ja da probam. Zak, skloni se. I onako imaš najveću tortu. Torta je prelepa. Suzy, bila si u pravu. Bombone su stvarno ekstra. Dobar dan, Lucy, šta vam je na licu? Čak i doktor Lily je došla. Da, to je ozbiljno. Imate slatki osip. Zato što su Skittles veoma ukusne bombone. Izgleda da je ta bolest prešla kod mene. Lucy, moraš staviti masku da ne bi zarazilo ostale. Pa, vreme je da i ja probam tortu. Ali prvo moram da odlučim odakle da počnem. Nikako ne mogu da odgrizem pače. Probat ću još jednom. Šta je ovo? Imam dobru ideju.
Mislim da je bolje početi od vrha. Sad ću je sigurno pojesti. Ajoj, padam. Ups, Zak, jesi li živ? Naravno da sam živ. To je bio najukusniji pad u mom životu. Torta je inače zaista odlična. Fuj, mrzim limune. Ali ipak sam imao najviše sreće. Sigurno neću moći da pojedem takvu gomilu limuna. Ako čak ni Lucy ne može, kako ću onda ja jesti ovu planinu limuna? Pogledajte, to nije fair. Zak, ti ćeš biti prvi? Okej. Što pre pojedem to, brže ćete me ostaviti na miru. Juj, kako kisalo. Hitno moram da pojedem nešto. Dajte mi nešto slatko. Pitam se, šta je to u špricu? To je slatki sirup. Da, sad mi je mnogo lakše. Lucy, sad možeš ti da kreneš. Ali ne želim. I baš se plašim. Stop, ne. Ja sam jaka i hrabra, tako da ću odmah pojesti sve limune. Jao, moje oko, kako boli, ne vidim ništa. Lucy, osvetit ću ti se. Eto ti. Da, tako ti treba. Da si videla svoje lice. Što? Misliš da je to smiješno? Sad ćemo vidjeti ko će se posljednji smijeti. Stanite. Nemojte da trošite bez veze sirup. Još će mi trebati. Želim da pojedem limune najbrže moguće, tako da je najbolje da ih popijem. Da, ovako. Iscedit ću sav sok ovdje. Šta to radi? To je to. Pa nek mi je srećno. Kako si to uradila? Nisi se ni namrštila? Suzy, nauči me. Kako? U stvari, vidim kako ti je zapravo loše. Jahu, gadno, fuj, odvratno. Nisam jela ništa gore, fuj. Hitno ti treba slatki sirup. Sigurno će te spasiti. Sad mi je mnogo bolje. Šta bih radila bez tebe, Zak? Je li to sve? Samo jedna žvaka? Da, nemaš sreće, ali ja je imam. Dobila sam nekoliko žvaka. Ali najviše žvaka ima Lucy, pogledaj. Da, još su i moje omiljene od jagode. Super! Zak, ali ti ćeš biti prvi. Hajde, počni. U redu, brzo ću završiti s tim. Eto, kakva žvaka, takav i balon. To uopšte nije smešno. Suzy, ti ni od puno žvaka nećeš moći da naduvaš balon. Vidjet ćeš. Varaš se. Sad ćeš, Zak, sve sam vidjeti. Gledajte pažljivo. Hvatam. Op. Zak, gledaj. Pa šta? Što je veći balon, lakše ga je probušiti. Šta si uradio? Mogla bih da oborim rekord. Zak, baš si bezobrazan. Eto ti. Nisi pogodila. Ali Lucy jesi. Neću obraćati pažnju na vaše gluposti. Bolje pogledajte kakvu tvrđavu mogu napraviti od svojih žvaka. Da, baš mi dobro ide. Još malo. To je to. Izgleda super, ali sad moraš sve to sažvakati. Zašto? Bolje da napravim pucnjavu. Eto vam. Eto još. Jeste dobili? Bilo je jako zabavno.
Subscribeujte Multido Food, ovdje ćete naći najbolji i najukusniji izazovi. Ostanite sa nama!